Pitanje za gospodina Dačića, izvinjavam se. 10.000 ljudi je potpisalo peticiju Istinomera da gospodin Mrkonjić zbog velikog broja neispunjenih obećanja ne bude u vladi. Međutim, on kaže da će ipak biti. Šta vi kažete? Pa ne verujem da je narod živeo tako loše zbog njegovih neispunjenih obećanja. Mislim da Srbija inače živi i prepuna je neispunjenih obećanja. Ja zato ništa ne obećam, ali obećam da ću da uradimo više nego što su vam drugi obećali. Da li će Mrković biti u vladi? Dosta, molim vas. Vi novinar? Naravno. Iz koje redakcije? Iz Istinomera. Iz Istinomera? Evo, zato što ste mi, već ste mi dali to, ja to uvažavam i poštovam. Veoma je važno mišljenje građana, naravno, to je kritika samom Milutinu Mrkonjiću, koji veoma često daje obećanja upravo da bi podstakao da se neki posao. Prema tome, ja mu se zahvaljujem na tome i da ne bi Predrag Marić proglasio stanje vanredne situacije da se završimo ovako.